Tek na trećoj skupštini grada u novom sazivu dobili smo novi poslovnik, međutim i pored toga što su odborničke grupe sve konstitutivne u skupštini grada, u novoj skupštini grada konsultovane prilikom izrade novog poslovnika, vrlo malo, gotovo ništa od predloga koje smo mi uputili u proteklih mesec i po dana predsedniku skupštine grada koji nas je pozvao na konsultaciju oko formiranja izrade novog poslovnika, nisu prihvaćeni. Prihvaćeno je samo ono da može sa tri odbornika da postoji da se konstituiše odbornička grupa skupštine grada, ali to je jako razumljivo i normalno s obzirom na to da imamo svega pet lista koje su prošle cenzus i s obzirom na to da nema, da tako kažem, velike gužve i nema mnogo lista koje su prošle cenzus. Prema tome, mi smatramo da je ovaj poslovnik i dalje rigidan kada je reč prema opoziciji i prema malim odborničkim grupama, jer je zadržano ono staro rešenje da po jednoj tački dnevnog reda možete samo 90 minuta da govorite, ukupno vreme rasprave po tački dnevnog reda. Kada se to podeli na 56 odbornika, to je minut i 30 i nekoliko sekundi po jednom odborniku. Znači, odbornička grupa sa 3 ili 4 odbornika ima svega 5-6 minuta. Ja postavljam pitanje, kako ćemo raspravljati, debatovati, polemisati kada su jako važne tačke na dnevnom redu, kao što je usvajanje budžeta, rebalans budžeta, evo imali smo ga danas, kao što je donošenje detaljnih planova regulacije, kao što su tačke dnevnog reda kada sva četiri javna preduzeća budu pod jednom tačkom dnevnog reda kada se usvajaju njihovi planovi i programi za određenu godinu. Isto tako i sa ustanovama, imamo po 20 ustanova koje u okviru jedne tačke obično budu i dakle vi za 5 minuta ne možete da nabrojite koje su to ustanove, a kamoli da sačinite i da napravite određenu konstruktivnu raspravu. Dakle, iz tog razloga nismo podržali i nismo glasali za takav jedan poslovnik, jer smo davali konkretna rešenja i mnogo bolja rešenja u svemu tome. Mi smo predsedniku Skupštine grada, kada nas je pozvao na konsultacije, dali predlog stalne konferencije gradova i opština, dakle, jedan model čiji je član iz Skupštine grada, odnosno i grad Pirot, stalne konferencije gradova i opština. Jedan takav model stalne konferencije gradova i opština dali smo predsedniku Skupštine grada na razmatranje i svima koji su o tome odlučivali, da usvojimo jedan takav poslovnik, da ga malo samo konkretizujemo, da uložimo određene specifičnosti koje mi imamo ovde u Pirotu i da jedan takav poslovnik donesemo. Nažalost, to se nije desilo, da se to desilo, mi bismo takav predlog podržali. Vrlo važna tačka danas je bila oko izmjene plana poslovanja direkcije. Ono što je Pirotska nova snaga želela da skrene pažnju, to je jako loše stanje javne rasvete u gradu, pogotovo u nekih ulica u blizini centra grada i oko novog bazena. Dakle, naselje Senjak, kada je reč o javnoj rasveti, je u jako kritičnom stanju. Ulica 46. divizija, samo dve bandere rade u celoj toj ulici koja ima negde 15 bandera i prolazi pored gradskog stadiona. Dakle, apelovali smo na direktora direkcije i na sve nadležne u direkciji da uzmu u razmatranje ovaj jedan predlog i da sve ulice gde su stare bandere, dotrele bandere, vrlo često oborene, vrlo često presečene, da zbog bezbednosti dece i stanara tih ulica preduzmu nešto i postave novu javnu rasvetu.